Knjiga jeste u izvesnom smislu i vrsta udžbenika za studente, ali ja sam je pisala pre svega zato što sam imala potrebu da kažem i nekim drugim ljudima, a pre svega studentima, šta je to čime se bavim, šta je to što meni jeste važno, a to je scenski dizajn kao umetnost. On dolazi, naravno, ta oblast i pojam i oblast dolazi iz pozorišta i nastaje u pozorištu i nastaje u stvari iz potrebe da se nekako definišu svi oni elementi koji čine scensku sliku u pozorištu, a da to nisu pojedinačni elementi. Dakle, scenski dizajn u pozorištu podrazumeva odnos prema prostoru, odnosno artikulaciju prostora, dizajn dekora, kostima, svetla i zvuka objedinjenih u jednu jedinstvenu celinu. E sad, kada taj način mišljenja, ako tako mogu da kažem, dakle, upotreba scenskih sredstava i način na koji se scenska sredstva koriste u pozorištu prenese ili izvuče iz prostora pozorišta i postavi u bilo koji drugi prostor koji može biti galerijski, može biti ulica ili bilo šta drugo, onda, dakle, ta umetnost ili ta oblast ili interdisciplinarna umetnost koja se nalazi između pozorišta, arhitekture i vizualnih umetnosti i koja je u pozorištu primenjena disciplina postaje samostalna. To znači da jedno umetničko delo scenskog dizajna može da bude kreirano bilo gde, ali da je taj prostor jako važan, dakle prostor je inspiracija ili je sagovornik ili može da bude ishod takođe, a da svi ovi drugi elementi moraju biti primenjeni na njega da bismo dobili nešto što je delo scenskog dizajna. Naravno, nikako ne samo da zaboravimo da je doživljaj onoga ko u delo ulazi ili ga posmatra ili u njemu na neki način učestvuje, zapravo najvažnija stvar je šta mi želimo da kažemo tom nekom i da li kako će taj neko delo doživeti, kako će na njega delovati.